Pokušavala sam i pokušavala. Ali suočimo se sa istinom. Ne možemo napraviti glumicu od Celestije. Možemo da uradimo samo jedno. Da je kažemo istinu, napokon? Ne. Prepravila sam scenariju i dodelila Celestiji malo umetnički ulogu, bez teksta. A da bi predstava bila pravi hit, nabavila sam najveće, najbolje, najblistavije sunce na svetu! Pinky, to izgleda nebezbedno. Zašto bi neprovereni čarobni vatromet koji sam kupila u zabačenoj uličici od Trixie u ponoć bio nebezbedan? To je bila samo predstava. Samo jedna jako mala predstava. I onda je sve krenulo naopako. Od pozornice, preko rekvizita, sve do najgore glavne glumice u Ekvastriji! Twilight, ako si iskreno mislila da sam loša glumica, zašto mi to nisi rekla? Tako mi je žao. Nisam htjela da uvredim vašu glumu. Samo toliko sam napeta. Ali to nije opravdanje za ono što sam rekla. Imate puno pravo da se ljutite na mene. Nisam ljuta zato što si uvredila moju glumu. Niste? Ljuta sam, jer sam sve ovo vreme od kako se poznajemo mislila da sam te naučila važnosti prijateljstva, poverenja i iskrenosti. Celestija, čekajte! Ne možeš sada da odletiš! Gledaj! Oni i već zauzimaju mesta u publici. Ima samo mesta za stajanje. Da li sam dobro izreklamirala ovo ili šta? Izvinite. Ne možemo da izvedemo predstavu bez glavne glumice. Idi da nađeš Celestiju. Naći ćemo način da odugovlačimo dok se ne vratiš. Srećno. Nijedan poni neće dobrovoljno da smiruje to. Nijedan poni? Zaista? Pa, haha. Ko voli žongliranje? Princezo Celestija, molim vas, čekajte. Možemo li da pričamo? Bojim se da nemam mnogo da kažem, Twilight. U redu onda, samo slušajte. Vodite me od kad sam bila ždrebe. Dali ste mi znanje i savete i prijateljstvo. Samo jednom. Htela sam da budem u stanju da vam dam nešto za uzvrat. Znam da sam pogrešila. Trebalo je da vam kažem istinu. Ali obećala sam da ćete biti u predstavi. Morala sam da nađem način. Ništa ne bi bilo gore od saznanja da sam vas razočarala. Stvarno to misliš? Naravno. Ugledam se na vas više nego na ikoga koga znam. Ne želim da vas izneverim, kao što jesam. Imala si dobre namere, Twilight, ali znaš da je istina uvek bolja od dobronamerne laži. Zar te Applejack nije podsjetila? Samo 100 puta. A sada, pošto je nisam slušala, uništila sam vam čitavu jedišnicu. Nisam baš sigurna u to. Zar ne postoji stara izreka predstava se nastavlja? Možda postoji način da spasimo predstavu. Ali kako? Mislim, ako treba da budem iskrena, vi niste glumica. Ne, ali jesam princeza.